Bivša reality učesnica Jelena Pešić tokom svog učešća u Zadruzi 3 pokazala je da je veoma emotivna. Poznato je da je ona izuzetno vezana za svoju porodicu i da sa posebnim žarom u glasu govori o njima. Bili smo svedoci više puta kada je u Beloj kući prolila suze jer su je nedostajali najmiliji. Nažalost, Jelena je ostala bez jedne svoje voljene osobe. Naime, Jelenina baka je preminula, a ona se na svom Instagramu emotivni rečima oprostila od nje. Pre samo par nedelja si mi napravila najlepše sarme na svetu, a sada te više nema. Otišla si bez pozdrava. Nisi ni znala da nas ostavljaš, inače bi nas sve skupila i izgrlila i izljubila. Ali opaka korona te je prevarila i brzo odnela. Uvek ću te voleti, napisala je Jelena.